Gospođo Colić, polako se vraćamo nekom normalnom životu. Za početak, samo određeni broj dece u vrtićima, je li tako? Evo da kažemo kako je danas, kakva je situacija, koliko se mogu da vidim na početku. Ovde se odiše svežinom i čistotom. Jeste, kod nas je higijena od uvek bila na nivou, pogotovo sada u ovom periodu kad moramo da poštujemo mere. Znači, što se tiče dezinfekcije, mi smo prošle nedelje dezinfikovali sva šest vrtića, iako su sa radom počela četiri vrtića. Radnici redovno nose maske, rukavice, su u obavezi, roditelji takođe pre nego što uđu u vrtić moraju da imaju maske i rukavice, roditeljima dezinfikujemo ruke odmah na ulazu, posle toga poštuju odstojanje od 2 metra, naravno, idu na trijažu sa svojim detetom, ne ulaze u prostorije vrtića, mislim na roditelje, roditelju merimo temperaturu, posle detetu, uzimamo potvrdu od pedijatra, roditelj mora da ima sa sobom naravno da je dete zdravo i vakcinisano da bi moglo da boravi u vrtiću i iz službe jedna osoba uzima potvrde od roditelja koje njima izdaju te potvrde poslodavci da su radno angažovani, mislim na oba roditelja. Dakle, samo deca radno angažovanih ljudi. Tako je i higijena na nivou. Počeli smo sa higijenom, naravno hoću da kažem da svi poštujemo mere i roditelji i radnici. Prostorije su nam čiste, dezinfikovane, kupatila naravno. Decu smo prebacili, pošto i tu moramo da poštujemo meru u toku spavanja 2 metra jedno od drugog da budu udaljena deca. Prebacili smo decu u veće prostorije, ukoliko su pre toga boravili u manjim prostorijima i hoću da kažem da smo preduzeli apsolutno sve mere što je bilo do nas. Koliko mališana danas ima u vrtiću? Danas mnogo manje nego što su se prijavili. Mi smo pre 2 nedelje pustili anketu roditeljima da vidimo ko istinski mora da dovede dete u vrtić. Znači, isključivo gde rade oba roditelja i samohrane majke. Tada je bilo 176, pa su se javili samo 172. Međutim, danas ovde u vrtiću Lane i Bambi, pošto koriste zajedničko dvorište i imamo jednu trijažu za oba vrtića, pošto imamo mali broj dolazeće dece, oko 20, u Prvomajskom cvetu 8 i moram da kažem u vrtiću Neven samo jedno dete. Ali ja mislim da je to razlog potvrde od pedijatra. Prošle nedelje su počeli da izdaju pedijatri potvrde za decu i nisu stigli svi roditelji da odu da iskontrolišu svoje dete. Očekujem sutra veći priliv dece.